Lokalne samouprave često nemaju evidenciju šta je sve u njihovom vlasništvu, kako se tom svojinom upravlja i koja je njena vrednost. Upravo kroz projekat Exchange 5, Evropska unija unapređuje lokalne ekonomije putem integrisanog upravljanja javnom svojinom. Od 145 lokalnih samouprava, opština Stara Pazova je jedna od 18 koja uspešno sprovodi ovakav projekat koji podrazumeva unapređenje softvera koji evidentira svu javnu imovinu i uvezuje je sa bazom podataka Republičke direkcije za imovinu. Jednu bazu koja je vrlo efikasna, koja će nam govoriti tačno stanje imovine u svakom trenutku, pošto će biti interaktivna u odnosu na korisnike koji upravljaju samom bazom, a pored toga mislim da je najvažnija stvar ta što ćemo mi kroz ovaj projekat i u okviru same programske šeme Exchange 5 konačno moći da valorizujemo samu imovinu. Mi ćemo veoma biti u ovom projektu opredeljeni prema investitorima da imamo bazu sve ono što njih zanima, to je zemljište, moguće lokacije, mogući lokali, hale i sve ono što će biti u bazi i čime opština raspolaže. Projekat finansira Evropska unija, a sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa stalnom konferencijom gradova i opština. Rezorni ministar ističe da je reforma javne uprave jedan od tri najvažnija kriterijuma naše evropske budućnosti. Zato je upravo veoma važan ovaj projekat ili projekti ove vrste, koji svakako daju dodatni podstrek da se nastavi započeto, da ostvarimo zajednički cilj, da imamo jaku i snažnu lokalnu samoupravu koja je naravno i jedan od preduslova za jaču Srbiju. Jadranka Joksimović, ministarka za evropske integracije, kaže da upravo nerešena imovinska pitanja na lokalu koče realizaciju brojnih projekata u saradnji sa Evropskom unijom. Pre svega da identifikujete sa čime raspolažete i šta je razvojni potencijal, dakle, vašeg grada, vaše opštine ili uopšte okruga, regiona ili tih, da kažem, tog partnerskog odnosa koje ćete svakako imati jer se uvezuju uvek najmanje dve ili tri opštine u ovom programu. Važnost efikasnog funkcionisanja lokalne administracije istako je i njegova ekscelencija Sam Fabrici, ambasador i šef delegacije Evropske unije u Srbiji. Princip funkcionisanja u Evropskoj uniji je taj da sve što može da se uradi u lokalnoj administraciji ne treba ostavljati za više nivoe vlasti. Za 15 godina postojanja programa Exchange 5 realizovano je 166 lokalnih projekata ukupne vrednosti 33 miliona evra.